E, gde ste? Šta radite? Pišete mi, pitate me, pa da vam odgovorim. Znači, ostala sam dužna odgovor na jedno pitanje, jer sam našim dragim damama dala odgovor na pitanje šta muškarci kriju. Tako da su me gomila muškaraca zatrpale pitanjima u inbox šta to žene kriju i nije pošteno da ih ofiram ako im ne dam odgovor koji bi bio sad zadovoljenje njihove znatiželje. Znači, šta to žene kriju. Tako, dragi moji muškarci, ono što će vas razočarati, žene ništa ne kriju. Mi smo toliko transparentne, mi toliko idemo sa informacijama koje su i potrebne i koje nisu potrebne, tako da definitivno nemamo šta da sakrijemo. Nekad bi bilo dobro da smo malo misterioznije, da smo malo mističnije, da bi malo vama bile zanimljivije, ali mi sve šta na um, to na drum, tako da ćete od nas sve saznati, s kim smo bile i kako je bilo i dalje, kakav mu je i koliki mu je i dalje bio dobar u krevetu i dalje bio loš i da li nas je povredio i šta je rekao i šta smo mi rekle njemu i sve to, znači, u narednih 10 sati, 18 sati neprekidne priče u nekom razgovoru sa vama, tako da definitivno, dragi moji muškarci, kao što rekoh, razočaraću vas, žene ništa ne kriju, tako da nema toga što vi možete da nas pitate, a da vam mi sakrijemo i da vam ne kažemo, tako da, dragi moji, slobodno pitajte, sve ćemo vam reći, jer znate kako kažu, žene bi na dupe progovorile kad bi mogle, tako da i kad se naljute i kažu ja neću da s njim više razgovaram, završila sam s njim, kraj, gotovo, doviđenja, ona opet mu se javi na poruku, opet mu odgovori, znači, prosto, mi smo žene guske, to je jače od nas, ali možda je i dobro tako, jer u principu toliko smo slatke i naivne da je nemoguće nas ne voleti, jel tako? Eto, dragi muški prijatelji, odgovorila sam vam i na to pitanje i pretpostavljam da ste razočarani, znači, ništa ne krijemo.